Ne moguće da jedno pivo udara. Ne, nije isto. Rekao je, kaže, šta piješ, to kaže, uzela jedno pivo. To je bilo sve, ja ne znam da ona... Možda je trema. Možda je trema. Ja mislim da se ona malo više izvunila. Ne znam, ja ne mislim, odakle je. Pa ima, jebote, puna kuća piva, nisno se u kesama. Možda od sinoć. Da, od sinoć, tačno uzela sinoć. Tako mi je rekla, kaže, uzela sam joj čepu prvi put. Jeste, jeste. Jedno pivo popila. Nije popila i guaranu. Da, guaranu. Kaže, da vam sada da ga iskoristim. Ja mislim da ste pokupila. Ja mislim da trema. Feri od Ane što je vratila, a eto gde su dva budžeta. Jedan na trosedu, ne znam ko je. Na brzinski, kad se ona okrema, odšla, pa ne mogu se da ispratim, ja otvorim, ona uzme. Ja sam ta dva, ta jedan ubacila i njen. To je sve što sam ja pipao na pare. Pa ne bi se pogubila da ja nisam napadali im dole. Mića, Ivan, ne. Ona kom trosedu, ona crno na sivom je ostavila. Šta? Učite. Kako? Crno na sivom trosedu. Kom trosedu? Na crno, na levo, na nome. Kad je pričala Filipu. Filipu je, možda je bila namenila Zoli, ili je, ne znam da pitamo, Zoli nije dala. Koliko se seća, dala je samo Miljani. Pa su oni otišli. Mi smo tad pravili krugove. Napolju. Pa je onda videla, sećam se kad je stajala kod Filipa, ništa se nije čulo šta je pričala, verovatno mu je dala iz Aleksandru. Ali dok je držala u ruci, jedan je spustila na trosed. Što je spustila, nemam pojma. Ja bi se ispustila kad vaja pođe ovom da ponese. Baš imala punu ruku. Pa najbolje uzmeš ili jedan po jedan pa ili dva ili tri maksimum. Pa tri maksimum uzmeš, brate, ne znam, onaj po pune ruke te pa ne znam zašto. Ali ide najbolje da vam pođe. Ja mislim da sam ona pogubila, ona izgubila se i to je to. Nekad staviš ti nekog, on nije pio vodu. Nije nikad. Ja ću joj dati od mene 1000, od mene 4000. Nek se vam tu naši, tam šta se vam tu sam. Jesi spavala, kod vas matura? Ja sam odmah legla i skin, da spala ovaj, ne znam gde spala.